Sa Kraljevice u Zaječaru u subotu uveče pa sve do ranih jutarnjih časova dopirali su zvuci alternativne muzike. Na tri stage-a, rock, techno i zalet, održan je drugi Outhide. Oko 2000 ljudi iz cele Srbije prošlo kroz festival. Omladina može da čuje raznu vrstu muzike, sad naravno od stage-a do stage-a, to je dobro, ovo je dobra ideja. Prvi put kad smo došli svi smo bili wow, mislim ono, pre sat vremena gledamo šuma je drugačije nego što... Baš je lepo i u Šuškonu, sviđa nam se. Prvi put sam ovde i stvarno je baš je lepo, pričamo malo pre uopšte o celoj organizaciji, za sad deluje super i nadam se da će podržati ovo i duže godine. Iz Beograda sam, ovde sam drugi put, bila sam prošle godine kad je bilo prvi put, oduševili smo se pa smo došli evo opet da vidimo kako su sad ove godine. Na glavnom alt stage-u, gde se uglavnom čuo rock zvuk, nastupili su bendovi Vakum, Popečitelji, Bas i Stega, DJ Focus, a nakon deseta godina i čuveni beogradski sastav E-Play. Super je da se ovako izrodio jedan vrlo zanimljiv festival sa ovoliko, ajde da kažemo, bina u jednom super šumovitom predelu. Prištinska muzička grupa Popečitelji odaziva se na svaki zaječarski poziv, a razlog njihovog dolaska je uvek, kako oni kažu, odlična publika. Zaječarska publika je nama u srcu, kako da kažem. Ja mislim da je Zaječar grad, verovatno grad u kome smo najviše svirali, osim gradova u kojima živimo i u kojima smo živjeli. Organizatori ove manifestacije napominju da je ovogodišnji Outhide premašio njihovo očekivanje. Mi smo samo još jednom dokazali da je Zaječar grad koji jako dobro prepoznaje muziku. Mi ćemo doveka biti muzičarski grad i u jednom od naših tekstova uopšte koji su se spominjali u toku kampanje postoji rečenica da u Zaječaru možda dođe trenutak da ne bude više ničega, ali muzika će uvek postojati. Ovo je drugi festival po redu, Outhide. Ovde smo na Kraljevici, u našem gradu. Puštamo našu muziku, radimo našu stvar, ljudima se to očito sviđa. Posetiocima se najviše dopao Techno Stage, koji je bio smešten kod Vešala, tako da ovaj festival ima tendenciju da postane mali egzit u istočnom delu Srbije.